Dogovor koji su Anita Stanojlović i Jovana Tomić Matora napravile pre ulazak u elitu izgleda da je odmah pao u vodu. Obe su znale kako će biti i obećali su jedna drugoj da neće nasjedati na provokacije kako bi sačuvale svoj brak, ali Anita je bolesno ljubomorna i ne može to da kontroliše. Ona svaki dan zagorčava život Matoroj, pratio je svaki korak. Prisluškuje šta sa kim priča i onda pravi scene. Matora je na ivici živaca, kaže njihov prijatelj koji se boji da će Anita napraviti skandal. Kod kuće je drugačije nego ovdje, moraš nekada da prećutiš, da popustiš. Ja te volim, ali ti nekada ne možeš da istrpiš. Pokušala je Matora da objasni Aniti, ali ova neće ni da čuje. Ja tebi ćutim za mnogo toga i onda mi se nakupi i ne mogu više. Ti si bezosjećajna, povređuješ me, tvoje riječi koje mi kažeš kroz šalu. Sedela sam i gledala šta radiš sa Slađom i Anđelom. Imaš 30 muškaraca u kući, pa pričaj sa njima. Smetaju mi žene, ljubomorna sam. Možeš da sediš sa Teodorom, Vanjom, Milijenom i Milicom, ali ako te neko pita za Anđelu i Snežu, napravit ću ti scenu. Ne zanima me da li si kriva, zaprijetila je Anita Matoroj, a ova je samo rekla, ovo je bolesno. Ako ovako nastave, brak im neće sastaviti ni godinu dana. Čuo sam da je nekima baš cilj da ih razvedu, da ih čeka pakao ako Anita ne uspe da smiri svoju paranoju. Matora je stvarno voli i ne padaju na pamet da je prevari, ali Anita ima ozbiljan problem i ne može da ga kontroliše, dodaje njihov drug.